moram jednu anegdotu ispričati. Igrala je A i B selekcija. Kod nas je Bić mladić trener. Kaže Bić, vidite momci, tamo igra Pape, igra Šile, ovo. I sad, da li Radanović čuva, ali Stojković kaže, ovako ti. Ja ću prosto pričat, nema veze. Tako se navikao. Kaže Stojković, vidi, znaš kakav ti je Šile? To ti je vreća. I kaže, kad pustiš svinju iz vreće, divlju ili nije nebitno, kaže, to ne možeš više ufat. To nemaš šanse. A sad kaže, da, ko je čuvao Papeta, kaže, vidi, sine moj, uzmi loptu prije na što je dobije. Ako je dobije, kaže, ubije se sam. Sam se ubije ako je primi. Ako se okreni licem, gotov se. Tu nema spasa. Nema spasa, nema spasa.